Ako što bi rekli se čovjek počeše iza oba uva. Na neki način brand Citroen smo, unazad 10 godina polako već sahranili i pozdravili se sa njim kao automobilskom markom koja odumire i koja neko vreme u Stellantisu slovila za masovni automobil koji bi trebao na ovaj ili onaj način da parira najjeftinijim modelima na tržištu, poput recimo Dacia i sličnih. Međutim, zahvaljujući svojoj istoriji i svemu onome što je Citroen značio u prethodnih 100 i više godina automobilske industrije, u Stellantisu su ipak odlučili da ovaj ševron na maski hladnjaka vredi jako mnogo da bi se sa njim potkusurivalo. Prošle godine su krenuli silovito, a ta njihova oluja je pravi zamah dobila ove sezone. Citroen C4, C3, C3 Aircross. Svi modeli stižu u 3 pogonske varijante, klasični benzinci, hibridi i na kraju električni modeli. Iako smo u Španiji bili na međunarodnoj promociji Citroena C3 Aircross, imali smo priliku tada da vozimo hibridnu verziju. Za danas sam se opredelio da vam predstavim baznu verziju Citroena C3 Aircross, onako automobil koji bi, bar po svemu, mogao biti prava mera za naše kupca. Komforan, prostran, lep i ono što najvažnije, nije previše skup. Ali da krenemo redom. Kad govorimo o dizajnu, sve ću vam reći samo jednom rečenicom koju Lidija izgovorila kada ga je videla na parkingu ispred naše redakcije. Ala je ovo lep automobil. Upravo, mislim da je time sve rečeno. Ja bi još samo malo, moram nešto da dodam, da dodam. Koncipiran je u obliku kocke. Kocka je danas jedan od najmodernijih elemenata automobilske industrije i kao što su nekad bili automobili kockasti, sad se sve to polako vraća, koliko zbog dizajna, toliko i zbog činjenice da se u kocki najlakše može iskoristiti prostor. Jednostavno njena pravilna forma omogućava dizajnerima, odnosno inženjerima, da dobro rasporede sve ono što je u jednom automobilu, tako da dobijemo mnogo automobila, mnogo prostora u ne prevelikoj dužini. Inače, C3 Aircross nije baš sitan automobil, dugačak je 4,39 metara, dakle 4,4 metra, međuosojinsko rastojanje mu je 2,67 metara i ono što i u Citroenu kažu, niti je B SUV segment, niti je C SUV segment, zapravo on je značajno veći od onog standardnog B SUV segmenta, a po onim klasičnim dimenzijama ne pripada C SUV segmentu, međutim, po komforu, po prostranosti i po mnogim drugim elementima, upravo možemo reći da je on jedan od klasičnih primeraka koji bi mogao da se svrsta u segment većih SUV-a, dakle C segment. Sad sam to objasnio okruglo pa na ćoša, ali prosto rečeno, u relativno malo automobila dobit ćemo jako puno prostora i to je ono što je možda i osnovna karakteristika Citroena C3 Aircross, da zaista nudi vanserijsku prostranost i vanserijski komfor, baš što se tiče kabine. Kada to kažem, prvenstveno mislim na visinu sedišta. Stvarno je postavljeno sedište tako da svi mi koji imamo malo i problema sa leđima, pa malo i nas pritiska ovaj stomak, jel da? Nemamo problem onog dubokog sedanja u neki niži automobil, takođe nemamo ni problem da se uspinjemo u neki više automobil, ovo je sve ovako da kažem prosto podvučeno, ono što bi rekli po guzicu. I zaista je to nešto što su konstruktori Citroena odlično osmislili. Druga stvar su izvanredna sedišta. Kažu ovako, što kaže Paul u šali, da ova sedišta Citroenova decenijama unazad ortopedi preporučuju na recept. Jer jednostavno Citroen je automobil koji je uvek važio za najudobniji automobil od svih brendova. Međuvremeno se to malo izgubilo, međutim sad se polako to sve vraća na staze stare slave. Tu koliko mislim na sedišta, toliko mislim i na činjenicu da su u novom C3 Aircross sada ugrađeni amortizeri poslednje generacije koji su tako koncipirani da automobilu daju izvanrednu udobnost, ali isto tako da prilikom dinamične vožnje oni savršeno dobro amortizuju automobil i zadržavaju njegovu liniju kretanja. Uprošćeno rečeno, koliko god se brzo vozili kroz krivinu Citroenom C-Cross, iako je to povišen automobil sa solidnim klirensom, on će jako dobro držati krivinu, jako će se dobro ponašati u krivinama, za razliku od mnogih
ajde ih nazovem tako, jeftinih SUV modela u toj C kategoriji koji su jednostavno u krivini opasni. Kao vozač u novom Citroenu C3 Aircross imam pa ono što se meni dopada. To je sada potpuno izdvojeni displej koji je tačno u oku vozača, za razliku od Peugeota gde možemo da diskutujemo da li je malo niže nego što treba, da li je on dobro postavljen. Ovo je postavljen idealno, iako je upravljač mali, poput onog u Peugeotu, zaista ovako sa vozačke strane nemam ni jednu primetbu na preglednost komandne table, osim da je možda previše neki način skromna po onim informacijama koje nam daje. Tu možemo dobiti stanje rezervoara, možemo dobiti one osnovne parametre koliko još imamo mogućnosti da pređemo kilometara, broj obrtaja agregata i temperaturu spoljašnosti. Tu se negde završava ono što vozač dobija na prvu loptu od instrument table, a naravno da bi dobio mnogo više mora da razigra još koji pas, tačnije se osloni na ovaj monitor na kojem se nalaze svi ostali elementi koji su vozaču, neću reći neophodni, ali mogu dobro da mu dođu. Naravno, tu treba pohvaliti još jednu stvar, a to je, uvek kažem, izdvojeni displej klimatizacije. Dakle, ako želimo da menjamo temperaturu automobila, bilo šta, da želimo da radimo s klimatizacijom, ne moramo da prčkamo po ekranu, već jednostavno imamo izdvojene taktilne komande koje su jasne, možda su malo niže nego što bi ja voleo, treba malo tu pružiti ruku, ali bože moj, šta je tu je, to je jedan kompromis, ali zbog ovog rasporeda najviše je pretrpela klimatizacija, odnosno ventilacija u automobilu. Centralni otvori za ventilaciju su smešteni jako nisko i na neki način hlade ovaj donji deo automobila, a hladnoća sama po sebi pada dole. S obzirom da je automobil koji ima veliku zapreminu, gore se zadržava topao vazduh i da bi dobili dobru klimatizaciju gornjeg dela tela Citroena C3 Cross, moramo, boga mi, dobro da naložimo ovu klimu, da spustimo temperaturu za par stepeni niže kako bi nam bilo ugodno i tu oko naših manje više usijanih glava, jel da? Pa ih treba ponekad malo i rashlađivati, a to opet rezultira da su noge možda mnogo hladnije nego što bih ja to želeo. Sad, rećete mi odraže, pogledaj krštenicu i prestani da pričaš svašta. Toliko što se tiče vozača, suvozača, putnici na zadnjem sedištu će opet biti jako zadovoljni zbog ovog načina klimatizacije, zato što mnogo više tog svežeg vazduha dolazi prema nazad. Na zadnjoj klupi stvarno ima prostora, sedi se fantastično. Dve odrasle osobe takođe mogu bez problema da se prevezuju i više stotina kilometara u automobilu, a ono što ne treba zanemariti, to je i solidan prtljažnik od 460 litara zapremine, koji je ravnog oblika i koji može zaista mnogo toga da stane. Iako sam bio možda malo opširniji, to bi bilo ovako najkraće što se tiče same filozofije unutrašnjosti Citroena C3 Aircross. Treba dodam da su materijali solidni. Iz generacije u generaciju Citroen pravi sve nekako kvalitetniji interijer i zaista nemam nijednu primedbu što se njega tiče, pa čak i na sam dizajn, iako je pomalo neobičan s ovim oštrim linijama centralnog grebena, izgleda onako futuristički i zaista bi morao pohvaliti onog ko je to osmislio. Napravili su, najkraće rečeno, nešto potpuno novo. Tome treba dodati da Citroen još uvek se drži ovih poruka na vratima automobila, malo da nas uvesele, a i ovako da malo daju dobru karmu svojim modelima. I završću priču o interijeru i udobnosti sa činjenicom da je relativno dobro izolovan, kažem relativno, iz prostog razloga što bi podvozje moglo biti malo bolje izolovano u odnosu na samo kotrljanje točkova. Jedan od elemenata koji utiču na buku kotrljanja točkova je stanje podloge, stanje asfalta, koji bar na ovim našim putevima gde smo mi testirali Citroen C3 Aircross nije bog zna kakvo, a drugo je između ostalog i činjenica da smo postali megalomani, da želimo aluminijumske felne, da želimo niskoprofilne gume, da želimo što veće točkove, tako da sad ovaj Citroen C3 Aircross trenutno ima pneumatike od 17 sola. Verujem da bi sa nešto lakšim pneumaticima, sa malo debljim, ono što bi rekli, balonom, ovaj automobil bio daleko tiši. Što se tiče podvozja, sa druge strane motor je dobro izolovan, ali tu negde do 3500 obrtaja. Preko toga takođe i on predstavlja jednu od zvučnih kulisa
ovog automobila. Tome naravno najviše možemo da se zahvalimo činjenici da ispod haube imamo 1,2 litarski trocilindarski agregat koji, dobro znamo, svi ima jedan specifičan zvuk, malo su bučniji dok ne postignu radnu temperaturu, ali ono što je kod njih dobro to je što su lagani motori, imaju turbo tehnologiju, koriste svaku mogućnost da dobiju što više snage, a kad smo već kod toga, mi u ovoj baznoj verziji Citroena C3 Aircross imamo na raspolaganju, uslovno rečeno, samo 101 konjsku snagu, ali vrlo ozbiljnih i solidnih 205 Nm obrtnog momenta koji se postižu na nižem režimu obrtaja, što znači da se automobil stvarno dobro ponaša prilikom ubrzanja, turbo sistem radi izvanredno i da nema tog zvuka zapravo ne bih nikad ni rekao da se nalazim u automobilu koji se pokreće sa samo 3 cilindra. Ono zbog čega su ta 3 cilindra još dobra, to je, kako sam rekao, motor je lakši, automobil je zbog toga bolje izbalansiran, jednostavno prednji i zadnji deo automobila imaju sličnu težinu i on je onako, što bi rekli, kad ga stavimo u vagu, gotovo idealan, a to nam je jedan od osnovnih elemenata za stabilnost automobila. Iako nije lako naći u katalozima, Citroen C3 Aircross s ovim agregatom do 100 ubrzava za nekih 11 sekundi, što je sasvim korektno, i postiže tačno 201 km/h maksimalne brzine. S obzirom da je težina automobila gotovo 1300 kg, svakako da bi više konjskih snaga dobro došli, ali ovde moramo postaviti još jednu stvar na svoje mesto, to je da se nalazimo, kako sam rekao, u baznoj verziji, da se nalazimo u baznoj motorizaciji, a sve sa ciljem da nam automobil bude u ova teška vremena što povoljniji. Ali pre nego što vam kažem samu cenu automobila, još malo da se vratim na dinamiku vožnje. Rekao sam, odlično startuje, lepo se vozi kroz grad, pregledanje, zaista se sve vidi onako fantastično. To je upravo rezultat ove kocke na kojoj je on napravljen i ono što je jako važno, upravljač je precizan, sve je tu udobno i nekako se vozi, stvarno imam osjećaj kao da ga vozim u plišanim rukavicama. Osjećam se jako dobro dok vozim ovaj automobil, a jedan od razloga je što nije veliki potrošač, tu negde prosečna potrošnja je između 6,5 do 7 litara goriva na 100 pređenih kilometara, što svakako nije rekordno malo u ovoj klasi, ali s obzirom na samu koncepciju automobila i na agregat, možemo reći da je upravo to ono što je očekivano. Vjerojatno će sad mnogi od vas reći, a zašto nema dizela? Voleo bi ja da imamo sad tu jedan 6 litarski dizel, koji će raditi taka, koji će troši 5 litara nafte, ali jednostavno, ljudi moji, toga više nema, razumete? Dakle, nema. Tehnologija je otišla sada na ovu stranu, ka malim benzincima, ka hibridima, ka električnim automobilima, a koliko je to sve danas neobično, pogledajte sad i ovaj, evo, da kažem, sistem, odnosno način ratovanja, u kojim su mali i jeftini dronovi postali najefikasniji, za razliku od nekih Rafala koji se plaćaju milijarde, a koje će, pa konkretno dok dođu do nas, verovatno malo bolji haker moći da obori iz svoje spavaće sobe. Vremena se menjaju, tehnologija se menja, moramo se prilagođavati, a ono što je bitno, nova tehnologija uvijek nosi i mnogo veću cenu. Ovde je Citroen na neki način napravio iskorak prema kupcu. Bazna cena za Citroen C3 Aircross sa ovim agregatom je negde oko 16.990 eura, dakle nije 17, dok u boljoj verziji opremljenosti ta cena iznosi oko 19.500 eura. Za one kojima je malo ove snage, mogu da vam kažem da na raspolaganju ima fantastičan C3 Aircross hibrid koji košta negde oko 24.000 eura, takođe u odnosu na hibridnu ponudu jedna zaista korektna cena. Sve u svemu, ako tražite pravi porodični automobil koji je lep, koji je komforan, koji je ekonomičan i ako želite da on bude udoban i da se u njemu lepo osjećate, a da niste velika budala koja će potrošiti silne pare, onda je ovaj Citroen C3 Aircross zaista pravi izbor. I da budem iskren, i ne čudi me što on polako postaje i hit u svojoj klasi. Bar ove godine, a možda će to biti i duže. Aj, živjeli!